Koji reže? Skilja. Ja ćemo ga. Kad će noći tu? Na uši je tu. Doće tu. Neće doći prije. Savić, ajde, snimaj. Ovamo je put, Ne snimaj, Savić. Rajko. Ovo je Ratka. Joj, mi smo došao najbolje. Ja. Malo duže metara može. Križaj! Ajde da probamo. Jel dobro snija? A odjedno je. Znači, vidio se moje da su spremali. Sve su djeli bio. Sao, kako je stanje? Jesi papa! Komandant je tu da Debeli brije. Kašiki? Jasno. Priča mi znamo, noći sam bio tu. Daj, nosi. Odeš će mi u zatvor, ako Elman vidi ovo čudo, odeš će mi u zatvor. Kako je, Elma tu? Snimaj! On filmira kod tebe, špilja. Je li to zabira? Pozdrav! O, brat! Veliko je vrlo. Ja volim ovakove kalupaste. Nemoj sad. Nemoj ga to. Nemoj sad, ne kuđe on u bajicu. Ne kuđem. Ajde. Ajde uđi. Ajde, ubacite, snimi. Ajde, uđi vi, zaviste. Nemoj sad. Nemoj se uđi. Ajde, evo ti pušku, ajde upadaj. Evo ti pušku, Žika. Ajde, upadaj. Ne, poravak. Vidiš kako je. Ajde prvo ti uđi. Uđi. Prvo ti uđi. Ja pravo. Da duše je malo nezgodno za ući, ali dobro je. More na glavu, Tamo ga snimi svat. Vidiš, prijatelj. Sve pravo. Ali dobro, morate sva nas zatvorati, jel? Ne, to se zatvori vrlo fino. Sredi se. Ko ja za vas? Pozdrav! A šta za ženu? Sad ćeš nogi kusti. Jel bolja ima ovdje? Bolje nema. Niđe bolja spavona. Dan taj trupac, da zatvori govna. Kuja. Gdje se to džujo? Baš telefon. Ja rakije sad, ali... Eto i tromblon, pokaži tromblon. Pokaži tromblon da se okrene samo tako. To je sve u redu. Čumpor sam tako. Evo prepanje. Neće, prepanje. Da ti je kleptovač kakav.
Popi!